gospodin Stanković možemo, budemo zadovoljni. 3-3 na kraju, ali ono što je prvi utisak, to je da ima dosta mladih igrača, dosta novih igrača. Naravno, treba još strpljenja, ali za početak, da tako kažem, za prvu ozbiljniju proveru, možemo da budemo zadovoljni. Pa tako je, imamo dosta novih igrača i kao što ste rekli, dosta su mladi, treba puno da se radi, treba puno strpljenja. Da kažem da sam zadovoljan, bez obzira na rezultat, da kažem da sam zadovoljan da ono što smo do sada odradili, odradili smo korektno na utakmici, što mi se izuzetno sviđa i što mi daje nadu da možemo, znači sve ono što radimo na treningu da prikažemo i na utakmici. Ima tu dosta novih igrača, Alen Aleksov, vratio se Đorđević, neki igrači ste ostavili za sutra, imaćete trening meč. Da, napravio sam dve ekipe, pošto imam dosta igrača da ne bi, da imaju svi određenu minutažu. Da, ima tu igrača koji su došli sa velikog fudbala, koji još treba da se naviknu na ovaj mali fudbal. Ali ponovo kažem, ja pravu igru od ove ekipe očekujem tek za 5-6 meseci. Možda će biti malo kasno za trku za prvo mesto, ali ipak moramo da se čekamo ove mlade igrače. Dobro, tim se tek stvara, vratio se golman Nikolić, Alen Aleksov bio dobar fudbaler na velikom fudbalu, vi znate, ta transformacija potrebna je vreme, vratio se Đorđević, znači, dakle, imaćemo igrače, ali to što ste baš pomenuli za Alena, retko ko može da sa velikog fudbala... Ali zna fudbal. Da, znači retko ko može da igra i veliki i mali fudbal, on je pokazao sad da to može. Ima još puno da koriguje u fazi odbrane, ali ponovo kažem, momci odlično rade na treningu i prenesu sve ono što smo odradili, prenesu i na teren.